Pre više od 5 godina Dragana i Aleksandar Puletić odlučivali su da li da ostanu u Beogradu kao podstanari ili da preurede kuću koju je Aleksandar nasledio u turistički objekat. Odluka je doneta i u Surduku je počeo s radom pansion Dunavsko gnezdo, bez posticaja države i kredita. Supruga i ja, to je da kažem neki naš početak zajedničkog života, razmišljali šta bi i gde bi i nekako nismo videli neku preteranu šansu, u stvari dovoljno ozbiljno u Beogradu, u gradu, da se zadržimo i da ostanemo. Gledali smo neke emisije, informisali se nešto vezano za seoski turizam i odlučili eto, zajedno da dođemo na selo. Ovdje u Surduku su moji roditelji i deda sagradili ovu kuću, znači imali smo ovo imanje i onda eto, rodila se ideja da se tu započne taj neki seoski turizam, da se malo preuredi kuća, da se sobe stave u funkciju izdavanja. Onda smo posle par godina to proširili pa smo neke vajate dogradili u dvorištu. Do sada je u smeštaju bilo preko 1000 gostiju, od čega više od polovine stranaca. Zimi dolaze likovni umetnici koji uče kazeinsku tehniku, fresko slikarstva, pozlatu, restauraciju i duborez koju je Aleksandar naučio na Svetoj Gori. O ishrani gostiju brine njegova supruga Dragana, inače slikar-konzervator. To je uglavnom domaća kuhinja koja se bazira ne baš preterano na ovoj sremačkoj koja je malo masnija i jača, već na nekoj možda malo zdravijoj. Da kažem, ubacim i nešto iz ovog podnevlja, to je riba koja je ovdje najkvalitetnija. Iako okolina i danas sa nevericom gleda na potez dvoje mladih ljudi, planova za budućnost ima. Trudit ćemo se da održimo neki taj nivo, da možemo da primamo gosti, da to bude tako, a vidjet ćemo, uvek se nešto novo ismisli. Možda ćemo neku igraonicu za decu od nekih prirodnih materijala na proleće da napravimo u dvorištu. Na kraju, bilo bi dobro kada bi organizovan sistem bilo uvezano Dunavsko gnezdo, konjički klub Konverzano, surdučki restorani. Tada bi gosti bili još zadovoljniji, a potrošili bi i neki dinar više.